Neće biti teško da zamislite sad iz ove situacije, da zamislite Mostar kako je izgledao prije 150 i više godina, njegove žitelje, njegove pjesnike i jednog Aleksu Šantića. Sinoć kad se vraća iz domova mama, prođom pokraj bašče staroga imama. Kada tamo u baški u hladu jasmina sibrikom u ruci stajaše Emina. Aši, Ajša, Javaša, konja jaše sumaša. Aši, Ajša, Javaša, konja jaše sumaša. Ajde sad, momci. Ja joj nazvat sela je tako mi divna, a ne htje da čuje lijepa Emina. Već u srebrnoj igri zajila vode, pa po plašti đule zalijevati ode. Aši, Ajša, Javaša, konja jaše supaša. Aši, Ajša, Javaša, konja jaše supaša. Ja kakva je lijepa, tako mi i mana, stidnje ne bi bilo da je kod sultana. Pa još kad se šeće i plećima kreće, ni hoće ni zapis više pomoć neće. Aši, Ajša, Javaša, konja jaše sumaša. Aši, Ajša, Javaša,